Ili pozdrav ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Minecraft preživljavanja. Okej, opet trebam nešto moj telefon. Okej, dek ja što imam telefon, nek se ovo čita, znači sezona 1, epizoda 2. Play, valjda. Okej, sad je 007, znači sad je rano ujutru, odnosno najveće, odnosno ne znam, hajde. Timer stavit ćemo na, neki 25 minuta, pošto onda bi uvod i pokreni. Okej. Tu sam ja, ispekao one stvari, znači hranu tu. Doćemo gore, tu ćemo kod toalet da imamo hranu. Iron pick je tu, ali nećemo ga još naravno iskoristiti. Koristit ćemo ovaj stone dok možemo. I šta ja znam, idemo negdje u neki drugi biom jer ono mi se stvarno ne sviđa ovdje. O kako ono bi, ja roofed forest, šta je to ono. Hej, če si? Idi, leti, ne leti više. To ćemo mi ispeć. Da mi je povećati ove čankove na malo više ovako, na jedno 10. Ali da mi ne laga. Okej, laga, da laga. Okej. Ali prvo ćemo onda staviti na... ne, skin cast. Stavit ćemo na video settings fast. Znači mi onda malo bi brže ići. Da, malo hoće, ali onda ćemo smanjiti na 6 chunk. Okej, imam 60 fps sa nekim frame dropom. Okej, u redu. Mislim da bismo trebali šmajnat da napravimo sebi jedan iron armor. Ja mislim da smo ovdje... da, tu smo već bili. Okej. Ajde, napravit ćemo bakli kad uđemo u neku pećinu. Uglavnom, može se vi svi pitati zašto onakva epizoda bila bez veze prva. I zašto sam onoliko malo radio. Pa zato ljudi što ćemo ovo otužiti na jedno... epizoda koliko hoćeš, znači ono koliko ti srce želi, bit će. Jer stvarno nemam nikakve druge ideje što da snimam, ovo je ono, dobro je ovaj gravel što ja glumim. Ili, ovo nije gravel, ovo je onaj, andesit. Okej, ovo je neka kao zgradurina, što nisi kakva zgradurina, ovo je. Okej, dole je kao neka pećina, jel, tu ćemo uletit. Imamo malo ovog kola. Kola. Imao nas jedan lik zove se kule. Mislim, zove ga kule. Šta jedan. Znači, napravit ćemo serijal jedan veliki od 100 epizoda, 120, tako nešto. Uglavnom, dugo, jer imamo čitavu školsku godinu. Jer ipak ovo mi je najlakše snimiti, 20 minuta odvojim za ne, nema failova, nema ništa, a još, kako se zove, ovo mogu, da, mogu uvijek snimati, tako da, šta znam, uvijek ćete imati nešto gledati od mene, neke novosti, još, onda imam vremena i za učiti, mada nikad ne učim, ali imam vremena za učiti, itd. Okej, ne znam da li da spopnim na vrhovi ove, neću, još koji ću gore. Evo radi. To mi, pun nam je inventory. Tu kol, imamo svega, imamo tamo svinčice. Imamo tamo one, ne znam što je, da znam, ali ne znam. Frame dropovi, okej. E, da ne mogu ni da kupim, ček, šta mi ne treba? A da, ne treba mi ovi rude, uvijek mogu, mislim, nabaviti dirt. Granite, okej, sen ćemo ostati, sva ne znam. Mrsko će mi biti kasnije traž, tako mi bude trebalo za nešto, tu mi je. Ej, ali se je zakrito, aj ne vezi. Ovdje kao neko veliko polje, kako se, oh my god, zeko. Ovo se, extreme hills, okej, extreme hills. Svinčad, vi mi trebate. Uff, ovdje pa kila u rokrećat se samo. Okej,
Šta da pričam osim što mi ono što sam rekao u prošloj epizodi, to jest ono za lajkove, to stvarno ima mene sad oko 100 lajkova, stvarno to ono super jer vidi se da možete kad hoćete. Gato, gato, dođi, nek dođi, dođi, da dođi, ja da ne bi. Ode prika, ja mislim, okej. Okay. Idemo tražiti neki biom. Hej. A jes sladak, jes boga. Evo krampa u glavu. Opala, šta je ovo ovdje? Neka pećina. Idemo dokle, ne možemo da. trebam ja Irona malo više. Opala, sinko moj. Ok, imam tu iron. Zašto sam bacio ne blokove gore, zašto sam glup toliko, treba malo razvalta vi slušalci. Ok, idemo malo nabrati blokova da možemo se spuštati dole. Pa možemo se i ovako spuštati. Ok, ne smijemo ovo razbiti, ok, smijem. Ok, ovako ćemo. Ovako ćemo, op. Kak sam prvo. Znam da mi je jedan lik ostavio temu, ali zaboravio sam nisam pogledati, a sad sam se sjetio, tako da. Od toga ništa još, za te teme, ok, možemo i ovo razbiti. Ok, možemo se skočiti, nije problem. Bravo, ja. Ok, čujem. Čujem negdje skeletona. To je sigurno. Samo ne znam na koju stranu. Ali to je negdje sigurno stoga su. Jer music... Pojaš ću poslovno. Valjda ne smeta. Ok, bilo bi dobro kad bi našli malo neki dungeon jer ono... Došli bi malo nešto istražili, dobili stvari. Možda je čak i vamo čeksku. Ne, lijevo je, ovdje negdje, ovdje. Ne. Gore negdje, iznad. A, ne želim da znam, vjerujte. Okej, idemo gore. Neke stvari što sam htio da pričam, baš i malo su mi otišle iz glave, ne znam baš. Ali, uglavnom, kao što sam rekao, moja prva sezona, druga epizoda crne, da, znam, da, jasno. Tako da, šta da kažem, nije ništa, još učim sa vama, nikad u životu, omg, nikad u životu nisam igrao survival. Mislim ono da sam igrao. Nekad kad meni ima interneta igram malo i odim let's play. Da, kad nemam interneta. What? That's strafe bitch, šta mi dropu? De, nije valjda dropu dva stika, jebote li. Ništa, hajde. Idemo dalje, tražimo irona, znači treba nam irona još. Tamo mobovi gori. Ovo je, da, Extreme Hills i sada. Ne znam, malo ćemo oko lutati, ne znam baš gdje da napravim omog koji mogao. Još to. Ne znam gdje da se smjestim, kućicu napravim i sve to. Ta svjetska čuda. Ništa, idemo mi još malo. Odamo. Okej, idemo, ićemo malo po ovim pećinama, ako nađemo negdje pećine. Dođi kravice. Kaže, ja pijem samo moju kravicu. Ja jedim samo moj... šta mushrooms. Hop, to mi treba. I naravno, kao što sam i rekao, bit će CSGO na mom kanalu. Jer sva... Oh my god, koja svinčar. Ok, biom Extreme Hills plus, šta plus? Okej, ovo je sad Extreme Hills.
Okej. Fino, fino, idemo tamo negdje. Oh, facing westwards, negative x, okej. Neki negativ. Oh my god, ne znam niješ. Okej, vidimo tamo jednu pećinu. Ona gleda dvije kraljice. Tri. Radi nešto što ne treba. Okej. Šta ja znam, neke priče nemam, omogu koje ste, dođite mi na tricepse. Šta se okrećite, jadne? Jadne. Nemo mi puhat ništa, omogu. Okej, mislim da je vrijeme da napravimo nekoliko baklji. Nekoliko, 43, omogu. Šta mi ne treba? Krava mi ne treba, okej. Ovdje ćemo staviti ovdje. Tako da mi je lakše. Stavit ćemo iron pick. Jer stvarno nema smisla, okej. Zlatno pravilo neka opa ispod sebe. Da. To im je to zlatno pravilo. Nikad nemojte kopati ispod sebe. Okej. Okej, da znamo odakle smo došli. Okej, čudni zvukovi, od tamo smo došli, okej. Čudni mi zvukovi, ovdje neki prolaze, tako da mi je... Okej, ima dosta skeletona. Ali okej, ništa što mi ne možemo pobijeti. Hunger Games igramo manje ovih dana, mnogo, mnogo manje, ne znam zašto, znam da je tako. Hehehe. Surprise, motherfucker. Ok, jedno pokupiti ovaj, iron. Ovdje mislim ima puno, da, ima, ima, prilike. Malo, malo, malo ima. Ali će biti da napravimo full iron, da. Kad napravimo full iron, mislim bit će lakše i sa mobovima sudirati i šta ja znam, znači tamo smo došli, idemo ovamo, imamo još irona, šta je ovo gore. Idemo mi gore, ok. Šta mi još ne treba? Ne treba... Cobblestone. Ne trebaš mi niti. Ok. O kako ja nađem u VIP. Odav tu je taj sad stvar. Ok. Nugatu mi je nešto govorio da ne želi da... Ok, ovako ono ide. Ne, ovako ide. Ček, ovo sam naučio, kako ono ide, ček ću više. Ah, da, da, tako, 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 tako. Nugato ne želi da snima survival zato što ih mnogo, mnogo snima sa Balkana. Kao ne želi da ono, šta ja znam, nekako da svi snimaju, bla, bla, bla. Ja sam rekao, Nugato snima zato što niko naprijed ne snima na tvoj način, ono. Nekom si ti zanimljiviji od nekih 80 tam drugih youtubera. Ali on je tvrdoglav, mene ne sluša, tako da... Više pregleda za mene i Nexta, zar ne? Ha! Inači, veliki pozdrav za Nexta. Koji očajno želi CSGO, a ne može ga imat. Jer mu ga niko ne da, ne dam ga ni ja. Ha ha. Ok. Šta još imamo da pričam, na kojim smo Extreme Hills, okej. A koji je... Koji je, kak se zove ono... Sve mi se promijelo na ovom, 1.8 čik čik. Jel minus 41 zar ne, ne, da, mi smo 41. Ne. Ne, ne znam, okej, hajde, nije ni toliko bitno. Okej, idemo dole, još irona. Bilo bi dobro naći gold. Isto sam ljudi razmišljao da otvorim server MC na kojem bi se igralo. Znači, Cube SMP, znači igrali bi vanilu, ali stvarno opaku vanilu sa svim i svačim, znači, ne ono logično, modovi jer ipak vanila je to, oh my god, nego, oj, mi ćemo se izgubiti u ovim pećinama, majke. Okej. A stvarno bi bilo ono, oh my god, napraviti to. Jer igrali bi ono, imali bi svako svoju prodavnicu, kupovali bi, imali bi pare, valute, šta ja znam, sve. Ne znam da li da se isplati da idem tamo.
Isplati, ok, ne isplati. Ok, možda me neće vidjeti ni shift. A prepade me, bolam, bjaš, da. Da nemo me prepare. Ok. Ok, definitivno sam siguran da smo se izgubili. Ali nema vezi, kopat ćemo prema gore, moramo negdje izaći, zar ne? Ako neko cvinče, znači ćemo negdje, okej, okay, moram uzeti ovaj sav iron, zašto ga propuštam, omogli. Oj, ima li dole što? Hej, čas. Da je ovdje fishing rod, pa jedan combo da. Puko mi sword. Oh my god. Oh my god. Fuck. Oh my god. Če mi i spidera negdje ki moram napraviti dinosaur. Ok. Ne. Ne, fuck. O ne. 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 Ok, dođi. Dođi. Šta je frajer, ha? Ti imi neki frajer. Ok, ima ih još, omega, nije valjda spone neki od. Ok. Mi došli po iron, vidi gdje smo završili. Uvijek te masu. Ok, ništa, idem popiti u iron. Mislim... O mogu koji su mobovi tamo. O mogu koja bježa. O, ispripada me živog. To mi ne treba, to mi ne treba. Ok, dođi ti, dođi sve. Još jedan ima, dođi ti, dođi. Malo još neki, ok, vamo je svjetlo, o my god. Našli smo izlaz, svjetlo na kraju tunela. Ili ono čest na kraju tunela, ono glupi izjavi. Znam da je epizoda malo, a ne, ovdje smo bili, o, ovdje smo bili. Odakle? Smo vamo bili. Mislim da smo ovdje došli ili tako nešto. Ne, nismo, okej. Ali... Naravno, kad mi ostavite tijeme, bit će lakše, znači imate će onda pričam i plus nije PvP, tako da će se moći raspričati. Hup, bravo ja. Tako da će se i moći raspričati i... Viš, 58 ajdenja, oj. Idemo ovamo, šta je ovamo? I vamo smo bili, ovamo, okej, vamo nismo. Idemo vam, ajde idemo ovamo. Om, vrtim se u krug. Oj jebote lid. Vamo sad ovamo. Ok, izgubili smo se definitivno. Trebao sam više postaviti onog drta da bi se mogao... Nis... Ja mislim da smo od ozgu došli, ok, čekaj. Što mogli upot... Može ovako, može. Dobro je poslužilo, ok. Mislim da smo od ozgu... Ne, mš. Ja mislim da smo od ozgu... Da. Ok. A mehanička tastura tačno mi jedina žica je stvarno, ono, ja mislim da vi čujete koliko se čuje ona. Da, to se tjoriš, to se tjoriš. Ok, dok idemo prema gore, sve je ok. Da, ja sam vamo kopao i onda sam došao. Ne, nije to to, ne, nije to to. Ok, definitivno smo se izgubili sad. O, ko je ovo ostavio ovdje? O, ko je ovo ostavio? Sram gdje si bio. Ja mislim da neće moći više podnijeti 63. Ok. Ne trebam ništa od ovoga.
Gdje? Omg, ja se bojim malog prostora. Tako da... Omg... Ček, ček, je li to tu? Ok, sad ćemo ne spavati. Još 5,5 minuta. Svarno, znači ovo je dva... Znači ono... Dva, kako da kažem, majnamo ova, opet peće, noć mu iće. Ovo je kao neki glitch ili nešto što je ovo. Ne. Nećem više majnati, idemo dalje. Idemo sa samo male ovi pust, ovi pustini, ovi. Pećine, okej. Šta ćemo se? Extreme Hills. Hvala tome. Koža će nam trebati za... Za knjigice naše. Kad budem ovo pravili. Zapravo, mogu reći da mi ovako mjesto izgleda lijepo, ne znam. Neću još praviti kućicu, ali ako želite, ono, kućicu, ono, kraljevstvo moje. Ako želite da ovdje negdje napravim na ravnici, naravno mi bismo išli svugdje, ali pogledajte ovo, ovdje fino imamo kamen rude, tamo imamo ono, veliko nešto, ono što ja znam što je. Kravice imamo što je... Okej. Omg, srce mi stalo, mogao sam poginuti sada. To bi bio fail, omg. Da, veliko obavještenje. Rol se otvara sutra, znači danas je, zapravo to će biti danas. Da, on, da, to će biti danas, ako se možda čak i otvori jer ću ovaj... Jer ću, kako se zove? Ne znam kad će ovo uploadat, naravno odmah stavljam render i upload, ali okej. Moram igrati s nogatom CSGO. Kako je ovo moćno, ej. Ako želite, ja ću ovdje negdje prekinuti epizodu, jer ako želite ovdje negdje da pravim kuću ili neki dvorac ili nešto. Iako nisam pro builder, ubacit ću neki samo ono da samo gradi. Šta mi se naravno. Znači ako želite, javite mi i napišite mi komentare, ja sad napravim ovdje neki chestova. Napravim, ček. Ne želim da budem staromodan. Uzet ću od Irona sve. Ok, kako sam... Ovako. Ovako. Jel' tako? I sad imamo... Ok, još sam jedan pik napravio. Ok, ne vez. Gdje mi je čikira? Nisam lopatu napravio. Ja sam lopatu napravio. Nisam lopatu napravio. Da, jesam lopatu napravio. Omg, ok, nisam lopatu napravio. Ok, to ćemo ovako, ok. Idemo uzeti još ovih drva da napravimo koji čest. Smešćemo se tamo negdje, ne znam. Šta ću još, ne znam šta bi još trebao uraditi sada. Da, stavite ovo sve da se peče. Znači hranu, iron, kao što bi rekao srbijan, željezo, gvožđe, gvozdeni mač. Next rekao u jednoj epizodi da ne voli ovo drvo, meni baš fino, a i ne zanima mi, pravim chestove, ne pravim decoration, ono. Šta ima, vicisa, vime, to je vime, znaš. Ti to ne znaš kako se zove, eto ti se. Okej. Da uzmem ovo drvo. Da, znači roll se otvara. Jer ja sam verzija spigot, ono. Ali sad će biti roll, ono pravi roll. Jer stvarno. Ništa, samo mogu da kažem da jedva čekam. Okej, kravice. Sviđa mi se da ima puno krava, znači mogu da pravi farm krava. Omg, rewind. OMFG. Okej, ljudi. OMG. Usrao sam se. Fuck. Fuck. Daj mi nešto. Dok je tu. Ovo ćemo da ćemo napraviti. Sad ovo staviti čestove. Da se peče. Šta ja znam više.
Ok, craft table bude šta Texas bench omak. Ok, šta sad htio? Htio sam napraviti neki ove. Ok. Chestove. Ok. Tri ćemo. Ojra, a mogli smo još jedan, a mi još jedan. Da mi ne stoji ono gore samo, zar ne? Ok, Ma samo ćemo random sve postaviti. I da, 25 minuta je isteklo. Šta nam kažemo, osim ovo, ok, da ovo završimo. To imamo, to imamo. I to imamo, sad ne, ok. Trebamo napraviti još, ali nemam cobblestone, sad ne, da ne imam. Ok, stavit ćemo ovako. Ok, ovako ćemo nekako raspodijeliti na sve. O, može ovako. Ovako. Ovako i oh my god, želim da mi sve bude uredno, takav sam ja, tako da. Mislim da bi trebao napraviti još jednu pećnicu, ali baš i nemam kamena, tako da ćemo to sada ovako napraviti. Fuck, okej, tako. Okej. Vidite kako se mi snađemo. O, tu i kol imamo, oh my god. I dalje u to bilo, tu nas su živali u epizodi, nadam se ćete lajkati i ostaviti neki komentar, dobar. Stvarno pomaže i daje motivaciju da snimamo, ok, možemo li ovaj put 150 lajkova na ovom klipu. Stvarno to ocenio i da, idemo ovo da gore stavimo da se peče. I sa tim ćemo završiti epizodu kao i nastaviti sljedeći put i da opet čujem neki dole zvukove ovog VTF koji glitch. Ok, ovo trebamo, a tiki tako, cijem da bude sve uredno, zar ne? Moram napraviti znači još pećnica. Četiri omgle, to je super, zar ne? Tako. Sad treba još kola. Ok, stavit ćemo to. Stavit ćemo to. Stavit ćemo što još imamo da pečemo. I da, to bilo to. Ljudi, nadam se da ste uživali još jednom kraju ovoj epizodi. Naravno, obavezno lajkujte epizodu. I ovo ćemo nekako ovdje postaviti da bude estetski urađeno. To bilo to. Pozdrav. Pozdrav.